Ja sam apsolutno nezadovoljan, smatram da smo još jedan dan proćerdali, da nismo se pomerili. Mi od ponedeljka počinjemo da štrajkujemo i nema, samo je zagrevanje do petka, dok, ako se ne dogovorimo do petka, znači gde ulazimo u potpunu obustavu rada. To sam rekao danas predstavnicima svih sindikata, da je najgora stvar za sve nas da nema nastave, da škole štrajkuju, jer se postavlja pitanje i procesa obrazovanja, šta deca propuštaju u to, a postavlja se i pitanje roditelja, jer ako deca ne idu u školu, onda neko treba da brine o toj deci.